Da li javni servis RTS objektivno izveštava o protestima? I da li izostavlja neke informacije, pitali smo građane. Da li javni servis RTS služi javnosti? Poslušajte njihova mišljenja. Kako ocenjujete izveštavanje RTS? Pa mislim da je mnogo teško, odnosno nemoguće je cijeniti izveštavanje RTS-a zato što RTS ne izveštava. Oni jednostavno imaju konstantnu cenzuru kada je u pitanju, ako u ovom slučaju pitate na sve ove proteste koji se dešavaju u cijeloj državi. Sa druge strane, mi imamo i naš lokalni RTS regionalnu televiziju koja isti način to radi, tako da mislim da zaista trebaju i građani i svi mi da zajedno stanemo protiv toga jer to su televizije koje mi plaćamo i koje se finansiraju od naših sredstava. Pa ne pratimo RTS, ne pratimo. Pa generalno izveštavanje RTS je bilo loše, s nekim naznakama, s nekim pokušajima da se popravlja, ali dosta mlako. Pa nije baš realno. Nije. Dosta uveličavaju neke stvari, više su, kako da vam kažem, više gledaju predsjedništvo i tako to. Kako ocenjujete izveštavanje RTS? Sramno, s tendencijom da ide se ka pokajanju, koliko vidim, posebno među novinarima u RTS-u koji su iskazali svoju otvorenu podršku studentima, tako da ne možemo isti koš da istavljamo kove ostale. Čuli smo što kažu građani i građanke Novog Pazara, a vi, ukoliko nas pratite putem društvenih mreža, pišite nam šta vi mislite. Za Takt, Husović Faris.